Dobro ti ide, Maćo. Samo držiš nogu. My spirit is... Prvo glica sad, da. Iz prvog lica, evo ko odlazi. E, ne, drži, brate, snim, nek snima neko drugi za foto, brate. Drži. E? Ja, mnogo bolje samo da se ne klizi u nogi. Evo ga, Steva. Je krenuo. A, glup! Ajde. Čak, pusti ga, Stevo. Stavi brže, porati, daj ću. Daj ću mi, daj. Ajde, sve što malo. Mi su brži snijeg. Ajde, Stevo. Let's go, baby. Do jaja. Sada će to opet, a? Bilo dobro.